sa orasima. Je jedno jelo koje će nam danas pripremiti još jedna vrijedna članica Udruženja žena iz Olova, odnosno Foruma žena, Sabina Jamaković, a Mersina Zukić nam pravi to jelo. Mersina, koliko si vi dugo članica ovog udruženja? Pa 12 godina. 12 dugih godina? 12 godina. A koliko dugo pripremate jelo? Pa pa duže vremena. Duže vremena. Ovo današnje jelo, sarma s orasima, je li slatko ili slano? Ja prosto ne mogu da razlučim. Slatko jelo. Slatko jelo. Pa šta je sve potrebno? Potrebne su nam jufke, jedno pakovanje ili 500 grama. Da. Potrebno nam je 6 jaja, 250 grama oraha, jedna šulja mljevenog keksa, prašak za pecivo. Potrebna nam je agda, 1 kg šećera i 600 ml vode. Od prilike, da. I kako, s čim krećemo? Sastavljamo te sastojke, prvo sastavimo sastojke. Može. Da naučim još jedno jelo. Prvo ćemo da počnemo sa jajima. Da li je ovo možda slično onoj rulanoj baklavi? Pa jeste. Jeste. Mene zanima zašto se zove sarma, sarma. Znam da je sarma nešto slano, ali piše s orasima. Oh, rekao, još jedan recept za koji ne znam. Pa eto, vidjet ćete, nije nešto zahmetli, ali nadamo se da će biti ukusno. Vjerujemo da hoće, kao i svako jelo koje smo do sada imali priliku da probamo i koje ste nam vi pripremale, članice vašeg udruženja. Koje je prvo jelo koje ste vi napravile? Da li se sjećate koje bi to jelo bilo? Inače. Pa ne mogu se sjetiti, to je nekad podavno bilo. Sad ćemo dodati orahe. Brzo to ide. Brzo. Šta je idući korak? Da li dodamo sad i petit keks? Jeste, dodamo petit keks. Mljeveni. Jeste, sve tu sastavimo. Kada ćemo staviti agdu da se kuha? Sad ćemo da stavimo agdu, samo da ovo sve se sastavimo i onda ćemo staviti agdu da nam se kuha. Ja sam vas da nestrpljiva, nemojte li meni da zamjerite. Nećemo. Kada ste prvi put pripremili ovo jelo što se tiče ove sarme s orasima? Oh, pa davno nekad. Davno, kad ovo često puta pravim. To mi je nešto tako drago. Da li vole da je jedu? Ko najviše vole ovo jelo? Pa ja najviše. Vi najviše? Jeste. E da ja sada stavim agdu, nek nam se skuhavaju. Kilogram šećera, 600 ml vode od prilike. Jeste. I taman jedan prst preko. Baš ste, što bi se reklo, uvrdali ste koliko treba. Sad ćemo mi da stavimo to, nek nam samo... možemo mi početi sad sa pripremanjem. Mersina, ja sam čula da vi mnogo volite i uživate u pripremi hrane. Svakodnevno, čini mi se, rekoše mi, stičite sa grane da pravite nešto, da kuhate, je li to istina? Pa volim. Više volim da pravim slatko nego slano. A, više slatko. Jeste. Da li ova novija jela ili ipak ova malo starija, tradicionalna? Pa nebitno. Nebitno? Jeste. Bitno da je jelo, da je... Jeste. Pa i slatko i... eto. I slatko i slano. Sve znači dolazi u obzir. Ma može sve. Hoćete li da vam pomogu? Neću. Ja samo malo pomastim ovu tepsiju. Kada ćemo uključiti rernu? Pa nećemo još. Da, još je rano. Tek smo počeli.
Ovako ćemo mi to polako gledati i motati u rune. Jednu ljufku ste koristili jednu, samo? Ja. Pošto ovdje ima prašak za pecivo, ono će da malo naraste. Da. Ide ću vama brzo. Pa eto, ide. Da li onako na početku kada ste učili tek da pravite jela, je li bilo na onako neuspjelih pokušaja? Pa naravno da jeste. Je li vas to nije, jel tako, zašto bi obeshrabrilo da odustanete? Pa ne bi. Pa da li tako onako savjetujete ovima mlađima kojima baš i ne ide, pa ono nikad ne odustaje, samo naprijed, možda kasnije nekad zavodiš čak da pripremaš jela, pa osim uspije, da ih jedeš. Nekad ne uspije, jed. Dešava se, je li tako? Sve se dešava. Rekao si vi ovu pitu sarmu sa orasima volite da jedete. Jeste. Da li voli još neko od vaših ukućana, iz vaše porodice? Pa voli. Voli muž. Može malo sporo, a... Pa nije. Ne može brže. Brzo bi to raditi. Vidi se da imate tu prakse. Ne može brže. Mersina, s obzirom da vam ide tu kuhanje i da onako volite da kuhate to, da li ste učestvovali vi u ovoj izradi, pripremili cateringa koje vaše udruženje inače priprema? Jesam. Da. Čula sam i da ste nekada neku nagradicu za nešto osvojili. Šta je to bilo? Pa, imali smo sajam hrane. Tu je bio i onda smo kuhali hranu i imali smo nagrade. Da. Šta su bile nagrade? Šta ste vi pripremali tada? Ja sam kuhala burek, pravila sam masni sir. Da. I tako da je, da je moj sir odnio pobjedu. Wow. I burek. Oba jela? Jeste. I vi ste od tri, je li nagrade osvojili dvije? Jeste. Odlično, odlično. A koji sir je u pitanju? Masni dimljeni sir. Kako se on priprema? Hoćete li nam malo reći nešto o tome više? Skuhamo mlijeko. Da. Kad nam je mlijeko prokuhalo, ide 5 litara mlijeka. Da. Ovamo napravimo smjesu. Jedan finđan eksilicije i 5 litara vodi. Kada nam je to mlijeko prokuhalo, dodamo jedan finđan te smjese i sve se to miješa dok se ona ne ražetići. Da. I kad nam je to gotovo, onda tako toplo vadimo u džerđir. Džerđir? Šta bi bio džerđir? Ne znate vi šta je džerđir, jel? Ne. Cjedilo za sir. A, da, znam što je cjedilo za sir, ali nisam znala šta je taj naziv, šta tačno. Pa to se tako kod nas zove, a ne znam sad kod vas kako se zove. Pa cjedilo za sir, što se mene tiče, ja ne poznajem drugi naziv, ali pretpostavljam onako da naši gledalci će znati o čemu se tu radi. Jeste, i kad je on topao, vadimo ga da se on cjedi i sve postepeno solimo. Neko želi da zadimi, da je dibljeni, neko ne želi, sve po ukusu. Po ukusu i po želji. Jeste. A kada se zadimi, koliko dugo traje taj proces? Da li to brzo nešto ili... Ma brzo, brzo to ide. Nema to sad. Da li bude u toku jednog dana gotovo? Budi. Odlično. Budi, što on bolje presuje se, on sve duže može da stavi. Evo, meni je to onako veoma zanimljivo i primamljivo. Ja bih rado da prisustvujemo nekada tom činu opravljenja i proizvodnje tog sira. Ako budete zainteresovani, možete nas pozvati, mi ćemo rado doći. Da dođete ponovo nam, ja. Naravno, ako ima bujruma, ništa bez bujruma. Ima bujruma. E, hvala vam mnogo. E, naša je tamo Agda, ja mislim, gotova. Da, čuje se da kuha. Sad ćemo mi nju malo stinuti, nek se ona nama malo prohladi. Nek se Agda malo prohladi. Znači dovoljno je. Ja, a ja ću sada uključiti ringu na 250. Dobro. Taman da se zagrije dok vi završite ostatak koji zarolate. Evo nema još. Ove ljupkice, kore. Jeste. Još nekoliko.
Nema još puno. Još malo i to će biti to. Imate jako zanimljivo ime, Mersina. Moram da pitam zaista, ko vam dalje to ime? Da li je neka nečija onako ideja, da li ste od nekoga, što bi se rekao, naslijedili ime? Ili? Nisam naslijedila nikoga. Da li ono kažu, imala moja, hajmo reći, tetka, drugarica, pa moju se mami ili ocu dopalo, ili tako nekako. Ili onako prosto se nabasali. Otac je dao ime, otac je dao, jes. Zanimljivo svakako ime Mersina. Vrijedna Mersina. Često mene zovu kao Mersa. Mersa, da, Mersa, da, skraćeno. To je skraćeno, jeste. Voli oni vas da nam skraćuju ime i daju nadimak, jel da? Pa ja i više volim kad me zovu Mersa. Dobro. Tako. Mersina, imate li djece? Imam jednog sina. Sina? Jeste. Pa dobro da je kćerka, sada bih pitala jeste li je nešto naučili da priprima, ali evo, hajde, pitaću i za sina. Da li on? Da. Drugi srednji, mm-hmm. Odličan učenik. Pa eto. Pokazuje li zanimanje za neka jela ili samo uživa dok jedi vaša jela? Ne jede on. Ne jede? On je previše i pekava osoba. Poznato mi to nešto. Ranije sam bila ista takva, ali kasnije nekako. Sve mi odgovara, ovo me sad malo brini. On je previše i peka, tako da je teško godine. Teško. Da li ipak ima neko jelo koje voli kada mu pripremite? Samo sirnica. Samo sirnica? Jeste. Pa dobro. Onda čisto pravite sirnicu, pretpostavljam. Pravim čistu sirnicu. To moram da imam uvijek kuće. Vi ste znači majstorica za sirnicu. Vjerovatno pa jeste, s obzirom da tako često pravite. Jesam. A i to vašem sinu, jedincu, znači to vjerovatno perfektno. Onako bude i ukusno i sve. Pa moram je više znati pravi koliko sam je puta napravila. Ne znam se broj, jeli? Nema broja. Kažu, nije teško, samo neka jedi, jeli? Pa nek se samo jedi. Da. Evo, mi smo pred kraj. Jeste. Jedna, dvije, još ostale su nam i to. Samo još ova. Odlično. Ovu ćemo ostaviti da prekrijemo. Da nam ne bi pucalo. Kad se ona nama ispeče, onda zaljev će se malo da hladne. Da. I naš će kolač biti gotov. Rekao ste da je potrebno da se prekrije, zato nisam znala. Sad ćemo tu mi da pouljimo. Sad ćemo da stavimo ovu luku preko. Ona dođe kao prekrivač. Jesu. Zbog čega se to tako radi? Pa da nam ne bi pucala. Pa ćemo to vidjeti mi malo kasnije, kad ona bude pečena, malo ćemo otkriti da nam malo dobije rumenu. Odlično. Spremna za pečenje? Jesu. Odlično. Hajde da sad. Bome se širi ovom prostorijom, jer sina Havan je baklava gotova. Pa gotova je. Provjeriti, Maš. Odnosno, sarma s orasima, čuj mene baklava. Sarma s orasima, jeste. Jeste, jeste. E. Odlično. Agda je također spremna. Agda je gotova. Da, evo ja ću vam i ovo. Sad čekala smo, Agda je se malo hladila, dok se sarma ispekla. Sad ćemo da je zalijemo. Može. I naš kolač je gotov. Super!
Da li za Bajram pravite ovako na ovaj način baklavu, ovaj sarmu s orasima? Pravim. Da. Ovako uvijek pravim. Ovako uvijek. Yes. Ona mi ide nešto od ruke, i tako da se uvijek opredelim nju da pravim. A s obzirom da ima u sebi jaje, da li je onako kvarljiva, da li se brže pokvari od one klasične baklave? Ma ne pokvari. Ne pokvari? Ne pokvari. E, super, može da stoji nekoliko dana, do duše na hladnom, je li tako? Može, može, ona da stoji na hladnu, nju Jagda malo čuva. Da. Kilogram šećera i paket ruk. Jeste, kilogram šećera. Bome, merzina, vrijedni ste i sada mi ne čudi što ste pokupili sve one nagrade za vaša jela. Pa kako i za baklavu, za ovu samu s orasima, čini mi se zaslužujete, ne čini mi se, nego vjerujem da zaslužujete neko, nako, što bi se reklo. Pa nadam se da će neko priznanje, nadam se da će biti, eto, da će vam se svidjeti. Hoće. Čekat ćemo još malo da se ohladi, kako bi mogu da izrezati. Ja. Nek se ona malo ohladi. Može. Bome, merzina, gotova sarma s orasima. E, jeste. Jeste. Za rezanje, spremna? Jeste, spremna za rezanje. Još će ona upiti ovu Agdu. Jeste, ona mora još malo da stoji da bi upila ovu svoju Agdu. Evo, ćemo mi to da sječemo. Ona malo da odmekne dok ona upije svoju ovu Agdu. Gotova je naša sarma. Samo da ja probam i to. Samo vi sada probate. Uvijek iz sredine kažu tu je najukusnije. Odlično, odlično. Ja ću svakako probati. Nadam se da naši gledaoci neće zaiščiliti pa mi tamo zamjeriti. Draga merzina, vi ste zaista mnogo vrijedni. Kako vi to onako? Što bi se reklo, znalački odradiste, kako i brzo pripremiste. Ja sam samo gledala i vrećila se. I kontam, hoćeš li Dijana ikada biti tako spretna u kuhinji ti? Hoćete, hoću. Hoću li, ali da ima nadiju. Ima nadiju. E, hvala vam mnogo i hvala vam, draga merzina, što ste izdvojili vaše vrijeme za nas, što ste pričali sa nama, napravili nam ovaj ukusni kolač, ovu ukusnu sarmu s orasima ili rolovanu baklavu. Jeste, može i onako, može i onako. A što mislite, zašto se zove sarma ovdje kod vas, a kod nas baklava rolovana? Pa vjerovatno što ovako je rolamo, pa eto, po tom nekom nazvu kao sarma, kad je ovako sjećemo, ona ima neki oblik kao sarma. Da, upravo ste, tako nekakav oblik dobi kao sarme se male. Ništa, hvala vam, drago mi je da smo onako, jeli, da sam saznala i za ovo jelo, odnosno znala sam, ali hajde malo se razlikuje dole od naših, u ova idu, u ovu, jeli, idu jaje. Jeste. I šta je još? Bilo potrebno, osim naravno oraha. Ide nam juka, gotova juka, ide nam šestero jaja, ide prašak za pecivo, 250 grama oraha, jedna šolja mljevenog keksa i za agdu nam je potrebno 1 kg šećera i 600 ml vode. Da, znači, keks je nešto novo za ovaj recept i jaja, tako da, eto, dobro je, probala sam nešto znači novo, naučila, probat ću. Dragi naši gledalci, nadam se da vam se dopao i ovaj recept. Pa dobro, niste probali, ali napravite, probajte i kažite mi je li vam se dopao. Hvala vam što nas pratite, vama, merzina, hvala još jedan put na ovom ugodnom razgovoru i druženju. I našim gledalcima hvala na pažnji i evo, još jedan put. Jedan veliki pozdrav iz Olova od članice udruženja Foruma žena.